Dalje, Neptun je u ribama i ovde se postavlja sa Neptunom pitanje, osim naravno svih mogućih duhovnih pitanja koje izlaze na površinu, postavlja se dalje pitanje da li hemijski lekovi mogu i dalje da funkcionišu i da li će uopšte medicina koja je postavljena na hemijskim lekovima biti upotrebljiva dalje. Kao što znamo, Nikola Tesla se lečio frekvencijama, znači samo je menjao frekvenciju u svom telu, nije gutao hemiju. I bio je zdrav čovek, verovatno, možda je pomagao i drugima, o tome mnogo ne znamo. Neptun naglašava značaj voda dalje i naftnih resursa, kao i promene u ovoj oblasti. Naravno, na ovo utiče i tranzit Urana kroz znak bika. A šta još reći o umetnosti i filozofiji koje su pod uticajem Neptuna? One znaju da neki veliki preokret u razvoju čovečanstva dolazi, to znaju već dugo, minimalno poslednjih 100 godina. I svakako i filozofija i umetnost već neki poslednjih 100 godina govore o tome da mi tražimo novi put ka novoj duhovnosti. I umetnost naravno će biti pod uticajem te nove duhovnosti drugačija nego što je bila do sada. O Neptunu govorim u videu Neptun u ribama. Možete posebno pogledati taj video.